Topića pećina je krečnjačka pećina na obroncima Zlatibora u blizini Sirogojna. Zaštićena od strane države je jedna od najposećenijih turističkih destinacija. Smatra se jednom od najlepših pećina, a naziv je dobila po zaseoku Stopići, dok je 2008. zvanično otvorena za posetioce. Samim dolaskom do ulaza nikog ova lepota ne ostavlja ravnodušnim. Opština Čajetina i turistička organizacija Zlatibor redovnim ulaganjem i održavanjem čini siguran boravak turista i očuvanje pećine. Evo nas ispred Stopića pećinu, Dragomir Stopić. Dobro prezime, Dragomire, i ja mislim da ste vi pravi čovek koji nam je sve ovo pokazao i sproveo nas malo kroz pećinu. Mi smo bili u toku leta i videli smo koliko je pećina lepa i koliko je bilo posetioca, međutim sada imamo mnogo noviteta i za ovu sezonu, za sam početak zimske, a naravno i za proleće, leto, gde očekujemo i strane i domaće turiste. O čemu se radi? Pa radi se ovde da ovaj prirodni spomenik Stopića pećina skoro svake godine ima neki novi sadržaj. Novi sadržaj koji smo mi otvorili oko 20. januara ove godine je novih 60 metara staza u kanalu. Jer ovaj prirodni spomenik sastoji se iz više delova, ja neću nabrajati koji su, ovo je gore gde smo mi sad bili, ove nove staze nalaze se u rečnom kanalu. Novo je nešto što će trajati 100 godina, je li tako? Bukvalno 100 godina. Sad ću vam ja to malo pojasniti. Znači, malo kasnije, znači imam novih 60 metara staza, tako da sad prirodni spomenik Stopića pećina ima ukupno 400 metara raspoloživih i komotnih za bezbedno gledanje posetilaca, koja je svi iz dana u dan, sve iz godine u godinu, sve više i više ih ima. Evo samo napomenut ću, januar pa se vratim na staze, što ne mogu da sam sebe verujem da je bilo nepunih 10.000 posetilaca. Pazite, januar, citra zima, 10.000 posetilaca. Nove staze, 60 metara. Tu se otvaraju, ovaj prirodni spomenik je zapravo bio otvoren najviše zbog bigrenih kada, koje jesu i najlepše i najviše atraktivne su bigrene kade. To je nešto neviđeno na ovim prostorima. Te kade, međutim, kad smo mi krenuli dalje da ulazimo u dubinu Stopića pećine, otvaraju se novi momenti za posetioce. Kad kada novi momenti, to su sve lepi doživljaji, jer što više ulazimo, više ima i sadržaja Stopića pećina. Tako da preko ovih kada, preko ovih nove staze koje sad prelaze gore, to je, ulazimo u jednu salu sa bigrenim loncima. Videli ste kako izgleda voda, izlazi iz tih, bukvalno kao i ljudska ruka da je radila, ali nije ljudska ruka, to je radila priroda. Onda smo došli do kraja tamo i tamo se otvara još mogućnost da se nastavi nekih 50-60 metara. Tamo se prelepi, ima detalje da se vide za posetioce. Ovo je dokaz da sve što priroda napravi, da to ljudska ruka ne može i da je nešto najlepše i da je veliki razlog da trebamo da se okrenemo, da čuvamo blaga koje smo dobili od samog, što ja kažem, od Boga, od prirode, kao što je Stopić pećina, i da to stvarno treba da vodimo računa svi zajedno, i vi koji ste tu, a i mi kao posetioci. Tako je, upravo ste, to je potpuno pravo, treba da to ovako nešto stvorila priroda, bukvalno priroda, ovde jedino nije priroda, ove staze kuda smo mi prošli. A ovo je olakšanje za nas kao turiste da možemo sve da vidimo mnogo lepše, zbog toga i postoje. Tako je, tako je. Kad sam napomenuo, još baš smo prethodne godine i ove godine radili dosta stvari u Stopića pećini. Pored ovih novih staza, mi smo prišli rekonstrukciji rukohvata, držača, to je ovo spored staza kada ljudi se prihvataju, drže, pre su, sad smo promenili, još nam je ostalo samo da se promene ti rukohvati u kanalu, u sali sa kadama, to je ovo na početku gde su sale i u svetloj dvorani, znači nisu promenili samo rukohvati u sali sa kadama i ovo u tamnoj dvorani. To je znači još ostalo vrlo malo, nešto se uradi. Najveći razlog to što smo mi to uradili jeste zato što je se pojavljala vlaga, korozija. I onda se prvo je neprijatno čoveku ga uhvati preko koroziju taj rukohvat, premda smo mi to mnogo puta ih farbali i zaštićivali. Međutim, sad,
Međutim, mi smo našli prave rukohvate koji 100 godina, to je pocinkovani materijal, da jednostavno uprostim, to su rukohvati koji su otporni na vlagu. To je najbitnija stvar, otpor na vlagu, i više tu nema šta da se farba, da se, znači to će dosta i para, jest da to košta, ali se dugoročno i to se ide kako će da se isplati. Opština Čajetina i turistička organizacija Zlatibora dosta ulažu u samu Stopić pećinu, dosta se ulažu u turizam. Videla sam da negde već imate pripreme i za nova svetla, napravili ste nove kodove gde ljudi sa kodovima mogu da kodiraju samo obaveštenje i dobijaju kompletno vodiča kroz Stopić pećinu, to je još jedan novitet. I ono što, eto, stoji da promenimo, to smo rekli, ne 280, nego 400 metara dužine, je li tako? Da, baš 400 metara, to je malo. Ovako, prvo se vrati ja malo na opštinu Čajetinu i turističku organizaciju Zlatibor. Znači, predsjednik opštine, gospodin Milan Stamatović, on ne zna da pogreši. Zahvaljujući njemu i Arsenu Đuriću, ovaj prirodni spomenik je otvoren. I pre su bili indice, on je otvoren 2009. godine. Bukvalno zahvaljujući dvojici tih ljudi. Oni su otvorili prirodni spomenik Stopića pećina i pre su bili prethodni direktori, predsjednici opština, pa su uzimali pare, pa su pare išle tamo vamo, šta znam šta je bilo. Međutim, tu su ljudi shvatili, prepoznali lepotu, kao što se vidi, lepotu Stopića pećine, i oni su to uradili. Sledeći direktori, tačnije turističke organizacije Zlatibor, su videli i oni prepoznali, zahvaljujući sve prethodne direktore, uključujući i sadašnje direktore, za vreme... Da ja vama kažem, nema kritike njemu, sad ću ja vam to malo pojasniti, i o Vladimiru Živanoviću, mom direktoru. Za vreme njegovog mandata je otvoreno kanal sa kadama, to je ono gde je onaj veliki stalaktit, dužina 47 metara. Otvorena je ova nova staza, 60 metara. Znači, za vreme sadašnjeg direktora. Nadam se i... Tako je, to je bitno. To je velika stvar. Znači, velika stvar je to. Znači, za njegovog mandata. Znači, uopšte ne mislim, govorim istinu. Ali bili su se malo stvorni i uslovi. Prvo, para ima, ne štedi on, vidi se, na parama, ne mi, to su naše pare. Da, treba se ulaziti. Ali malo je ovdje malo i teže sada, ne bi ja sada malo i ove ostale direktore zanemario. Jer ovdje je vrlo specifično raditi ili produžavati ove, kako zove, ove staze. Iz razloga što ovo rečna pećina, i kroz ovu pećinu protiče Trnavski potok ili ponor. Mi moramo čekati moment kad on je suv, da bi mi stavili one stubove, videli ste oni stubove, neki ima i po 4 metra gore visine. Jako da je prisutno, jer ovde je najveća da bude bezbednost posetilaca. To je najbitnije. Tako da smo mi to vešto iskoristili, te smo mi u zadnje dve godine 120 metara staza produžili. Znači, e sad. Jeste spremni za sezonu koja još uvek traje zimska, a boga mi, očekujem proleće i leto da bude mnogo veće gužve? Verujte vi nama da smo mi uvek spremni. Znači, kod nas nema opuštanja. Ja jesam i stariji čovjek i pred penziju sam. Kod nas nema, verujte, opuštanja. Da se mi opuštimo. Svaki gost je 98% zadovoljni. Ima i oni koji nisu, uvek se to nađe nešto, ali Bože moj, i to je u sastavni deo života. Tako da još... Ču se malo vratiti samo na rekonstrukciju svetla. Nema tu mnogo restrukcije. Ima sad malo, videli ste ovdje na vodopadu, ima viška svetla, mora se ona stara svetla sklone. Jer sad mora malo poraditi i na estetici. Ona već sad smetla bodu u oči. Posvetio sam da stoje, a nisu upaljene. Upaljene s tog razloga što ne trebaju, a i već su dotrajali. I onda moramo svaki detalj koji je bitan, jer posetioci mnogi idu, šetaju i oni jednostavno ne obraćaju pažnju levo, desno, samo bacaju dole pogled na vodopad, na reku, na kade, ali ima tako finih detalja, kao što ste vidjeli, stalagmita. Mi u ovom delu ovde pećine nemamo dosta stalagmita, izvinjavam se, nego jako imamo puno stalaktita. Znači, stalaktit je ovo dozgo što ide kao ledenica okačeno goro, a sa zemlje kreću stalagmiti. U ovom delu ima velika količina šljunka, voda ide, ovo je ponorica, ide levo, ide desno, jednostavno ne da da krenu da se začne. Do gore, u rečnom kanalu, i gde smo mi bili u toj sali sa loncima, ima ih mnogo. E sad, mi moramo da to je svaki taj detalj osvetljimo, da privučemo pažnju
posetioca, već kad je došao da uživa, ne mora da bude ovde sat vremena, posle dva sata, da slika, fotografiše, snima, ponese, ja imam običaj kad kažem, kad idem sa gostima, najbitnija stvar je ovde slikanje, fotografiše, pravilje video zapisa. To je ujedno nama i reklama. Vi to nećete zadržati za sebe, nego te pogledati vašim prijateljima, vašim... I onda, a neke pećine kaže, smeta im blic. Pa zašto je smeta blic kad ove pećine sad ima ovde blizu 1000 svetiljke, aman ti Bog, mislim, to ti je... Drago mi je, puno ti hvala, mi se naravno vidimo i na letnjoj sezoni. Dotle će biti još noviteta i još drugačijih lepota Stopića pećine koje možemo da prikažemo, a ja da vam poželim srećan ostanak i da uspešno završite sve planirano. A ja da pozdravim i vas i vašu ekipu i da pozdravim sve moje drage Zlatiborce. I ja sam Zlatiborac, odrasao sam ovde, dugo godina sam u gradu, živeo sam ja, sam radio, nisam celo vreme ovde. Nadam se da ću još malo u penziju, pa ću vam se družiti. Družit ćemo se mi još, hvala vam puno. Završenom stazom, sigurnim rukohvatom i posebnim osvetljenjem uživat ćete u nesvakidašnjoj lepoti podzemnog pejzaža, podzemnih vodopada, pećinskog nakita i sedam bigrenih kada, posebno kada su ispunjeni vodom. A tu su i masivni stalaktiti koji vise iznad kada. O Stopića pećini rađene su mnoge priče i emisije, kao što je i ova naša. Prenosimo na najbolji način lepotu koju samo priroda može da uredi, ali posetom pećine doživljavate poseban osjećaj lepote i povezanosti životom kojim živite. Toplo vreme nam dolazi, pa savet jedan, isplanirajte jedan obilazak Stopića pećini i doživite, provedite poseban dan.